Šta radite? Ništa. Zašto snimate? Šta se to vas tiče? Napustite hotel. Zašto? Pa ljudi... Za male pare ste se prodali. Zlikovci. Čoraviš pod tim svetlom. Zar nemamo beli sjelica? Ko u kuple raju? Jel ti čuješ šta te ja pitam? Danice! A ti nećeš sa mnom da razgovaraš, jel? Ni zdravo da mi kažeš kod da je pse to ušlo. Ima vremena, pričat ćeš ti. Nećeš usta zatvarati kad budeš videla slike. U aparatu su svi zapisani. Slikao sam ih kako su se kupali na bazenu hotela Jugoslavije. Si se ti sinoć kupala? A, progovorila si. Jesam, kupao sam se. Što pitaš? Pa mora i on negde da se kupa. O, pa jebe ti sunce, Žarko. Pa ti nisi normalna. Misliš da je meni sumnjivo što se čovek kupa? Bili su na bazenu samo radi dogovora. On im je naredio sve. Njegova švalerka je otišla na aerodrom pa za London. Prošla je miliciju i carinu bez kontrole, a zato su mene uhvatili i pitali zašto slikam na aerodromu. Ja sam im sumnjiv. Razbojnici prolaze, a mene hvataju. Ja sam u ovom društvu uvek bio sumnjiv. On razgranao mreže na sve strane. Ovaj što otvara palačinkarnicu u našoj ulici, njegov čovek. Finansira špijunske radnje.